Ja sam predstavnica udruženja KLOK iz sela Krupac i mi smo novo udruženje, relativno skoro formirano, tako da još uvijek nismo imali priliku da konkurišemo, ali ovo nam je neki korak za neko savršavanje i opremanje našeg udruženja. Pa mi ćemo pokušati po uzoru na Temštanke da dobijemo kuhinju, da bi mogli da lakše pripremamo hranu koja je u stvari naša delatnost.